studio, kao što ste videli večeras je u ovom prvom preseku ispala Viktorija. Viki će nam se ubrzo pridružiti ovde u studiju i vidjet ćemo kako će reagovati. Bore, si li obavio neke konsultacije sada, jel te zovu prijatelji? Ma zovu me svi, kao šta ćeš, mislim, meni je krivo i žao mi što je sad ovako rano Viki ispala. Baš kad si ti u studiju? Pa ne, ja bih došao i na super finale, svakako. Ja ću doći. Naravno. I bit ćemo tu, naravno, komentarisat ćemo. Naravno. Kao bivši zadrugari, kao deo ovog celog projekta. Meni je žao to što nije ušlo u super finale. Mislim da ona zaslužila. Šta si mislio dok su stajali ona i stajale ona i Sandra Rešić? Jesi li tada već bio negde? Ja kad sam video da su ostali njih troje, da znao sam da će ispasti ona. Aha. Kako komentarišite vas dvojica? Mateja, Bane? Po meni Joey susret da bude prezanimljiv, s obzirom da sam bio tu na žurci isto. Kad se desio taj sudbonosni poljubac. Kad se desio taj, da, neviđeni poljubac. Tebe Mina sačekala isto. Pa jeste. I bilo ti je fino. Tako da, što da ne sačekat ćemo Viki. Dok ne dođe neko od njenih, ja ću budem tu, što da ne. Devojka je korektna, ja nju gotivim stvarno. Šta kažeš, Bane, Bane? Šta se smijeli od njena? Pa ne znam, iskreno... Samo nemoj, izvini, molim te, nemoj samo i ti. Znaš kako je Zola govorio? Gledao sam te, Viki, kao rodicu, pa onda se zagrlio s njom i mazili se. Mislim, to je stvarno onako strašno zvučalo. Ja to nisam video, ali kako kažu se mazili? Pa jesu, ono, da. Bilo je malo, ono, džiđi miđi. Ma nema šta, mislim da je puno kikseva nekih imala od početka realitija i to narodu se očigledno to nije svidjelo i... I evo, Viki upravo stiže u studio. Pričat ćemo sa njom o svem onome što se dešavalo. Svi su se osjećali sa njenom životnom pričom. Pa i sa onim što je se kasnije desilo, bez obzira na to kako je bila njena veze sa Markom, a onda je učinila neke poteze na samom kraju, kao što je i pričao sa Zolom. Teki momenti intimni i ovi polici sa Borom. Viki, dobroveče! Dobroveče, dobrodošla. Hvala, takođe. Izvoli.